Gradska uprava Pirot objavila je javni poziv za učešće direktnih korisnika, odnosno privrednih subjekata koji žele da učestvuju u velikom projektu sprovođenja mere energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Pirota. Konkurs se sprovodi u okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane Srbije. Ovaj projekat se realizuje pune dve godine, a razlika u odnosu na sve prethodne javne pozive je ta što je javni poziv otvorenog tipa, kaže za televiziju Pirot Bojan Ivković, gradski energetski menadžer. Sam koncept konkursa je da je slobodna volja građana da biraju privrednog subjekta sa kim će ući u ceo projekat. Doprinosi da na neki način nekom selekcijom oni privredni subjekti koji su pokazali da pružaju građanima kvalitetnu uslugu, da su korektni, da izvršaju svoje ugovorne obaveze, da će oni po nekoj prirodnoj selekciji, po logici biti opet više birani od naših građana u narednom periodu, tako da s te strane mislim da ćemo imati dobru situaciju. Ono što je bitno da za sada interesovanje i odziv privrednih subjekata vrlo dobar, imamo sada i znatno veći interesovanje subjekata van našeg grada, što opet s jedne strane je dobro, povećava se konkurencija i mogućnost našim građanima da nađu možda povoljnije uslove za svoje projekte, za svoje radove. Interesovanje privrednih subjekata koji su zainteresovani da učestvuju na konkursu na Jenjeva. Grad Pirot je tokom svih prethodnih konkursa radio procenu kvaliteta usluga na osnovu različitih parametara. Jedna od naših uloga jeste i da izvršimo neku procenu između ostalog i kvaliteta usluga. Tu procenu gledamo da uradimo na što objektivni način, sagledavamo iskustva i građana, sagledavamo iskustva privrednih subjekata. Naša generalna ocena jeste da polazit ću toga da su to konkursi prve vrste, to mislim prošle, preprošle godine, da su relativno dobro sprovedeni, imalo je dosta nekih nesuglasica, nekih problema što je očekivano, ali generalno naša ocena je da do sada su ovi konkursi uspešno sprovedeni i na osnovu takvog iskustva mi očekujemo da i ovaj konkurs bude još uspešniji, to jest da svi oni problemi koji su uočeni u toku prošlog konkursa ili pretprošlog na vreme budu otklonjeni. Podsećamo, program Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji sprovodi se uz pomoć Svetske banke. Traje 5 godina. Javni poziv raspisuje se svake godine. U okviru ovogodišnjeg konkursa podsticaj će iznositi do 65% umesto do sadašnjih 50%.